Tradicionalno u toku nedelje Crvenog krsta, Crveni krst Stara Pazova brojnim aktivnostima obeležava ove značajne dane. Biće realizovane brojne edukativne radionice kao i akcija Paket za novorođenu bebu. Mi u toku ove nedelje planiramo niz aktivnosti, pogotovo imat ćemo jednu aktivnost vezano za prezentovanje naših delatnosti na trgu u Staroj Pazovi. Imat ćemo aktivnosti obuke koja se dešava već na posljednji 3 mjeseca vezano za psihologe, pedagoge osnovnih i srednjih škola, ali u petak planiramo da im dodelimo diplome za one koji su završili baš povodom ove nedelje. Povodom 11. maja, Nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi na rasadniku Brest, bit će realizovano takmičenje u prvoj pomoći, kada će se i promovisati ovaj humani čin. U toku je i značajan projekat HIL, koji će po 4. put biti sproveden, ovoga puta u Novim Banovcima na manifestaciji Gulaš Fest. Nećemo učestvovati samo, da kažemo, vezano za taj naš projekat HIL, nego ćemo učestvovati u samom Gulaš Festu koji će biti u Novim Banovcima i imat ćemo, znači, kuvara koji će nam skuvati, da kažemo, dovoljno da bi mogli da taj skuvani gulaš i podelimo korisnicima naše kuhinje. Kako je Crveni krst organizacija koja počiva na volonterizmu, oni su istoj uvek potrebni te uvek dobrodošli. Ono što bih ja poručila vašim gledaocima da ukoliko imaju u sebi potrebu da nekako pomognu, prvenstveno bih pozvala da se više odazivaju na akcije davanja krvi. Ono drugo što bi moglo možda da se da apelujem, to je prosto da se uključe kao volonteri. Nama je to jako važno, jer organizacija Crvenog krsta je organizacija koja počiva na volonterizmu. Bez volontera nema organizacije Crvenog krsta, bili bi jedna obična firma. Tako da svako ko želi može da dođe kod nas u Crveni krst u bilo koje doba u toku radnog vremena, da se javi, naći ćemo, sigurno ćemo naći neku oblast koja će ga zanimati, gde će želeti da se više angažuje. Kampanja obeležavanja Svetskog dana i Nedelje Crvenog krsta ima za cilj da poveže ljude kroz jednostavna dela humanosti i podsjeti sugrađane da svojim gestom, delom i dobrom voljom mogu učiniti svet humanijim i boljim mestom za život.